inviting President Barack Obama and Kehinde Wiley to unveil the portrait. Da od ozgora samo viknuo i počeo da pada. I prišli smo tamo i vidjeli u žbunju momak da je pao. Pozvali smo hitnu pomoć, odmah došli su za par minuta i ukazali smo mu tu pomoć, vodu hladnu, malo ga oprali i umili i hitna ga odvezla. Veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli na novi live stream! Da li smo dobro večeras, braćo? Očo monte ruheravo. Veliki pozdrav svima, da li ste ostavili like? Ajmo kukovma, ajmo kukovma! Ajmo kukovma! Jo, dobrodošli ljudi moji. Umorim ovaj performans. Sam umrao. Ja sam se usrao. I da gleda u asfalt. Ajoj. Mokara samo. Jao. Ljudi moji. Dobrodošli na najnoviji live stream. Puko kokokica kažu, nije.
ćeš Šta ugrat, ti je ja sa volan, more, za volan ajde. ne mogu. Šta je stalo ti auto, jel? Ajde, pa ću Ajde. nek mi ga dovuku. Čekaj, moramo još jednog havera sačka da donese repa, pa ćemo ići. Ajde, Pust neke polako. muzike, malo na kastofon opuste, zaval se, izda su da uprofilisana sedišta, ali je... Može li od krtine trpe za šrke? Ma pusti, iđi, krimkaš se mene tiče, Libome Racko. Evo. Tu. Šta je tu? Uuu, jes mi dobra muzika, nisam ni znao jebut. Tu, deo tvor. Dobar, ima. Tu, čekaj. Tu. Hop. Otvor vrata, bolje čuje. Gepek. Aha. Oj, da me ne boli rame, sad izašao malo da ga Tu. zavrni. Dobar. Mogao si ti biti DJ na ovom mom kurcu, ovo što ja odgledam. A ne znam, ja tam slušam i narkomanski. Aha, pa nema veze, to i puštaj.